Da, možda je meka. Ali... Ajde ovo podesim. Gore bare malo Da zaključamo. Ja mislim meni slabo izgleda. Aj, struje. Mnogo je. Strujaši odošli. A što nisi skrpio da ti si pao? Ma da bre, uzbrzo ja ga pritisnuo se digo na zadnji kat. A, znam, zbog... A zajeban je ovaj bre sa kamenima. Evo ovaj... Onda je upno. Da. Ne vidi se. Dobro, nemam kondiciju pa gledam na ovaj... Znate, radi se... Kako je ti ne zavožio? Šta? On je eko iz sata, kad sam malo bolje uradio. Majke mi. Šta je? Ne, nisam ja... Šta ima problema tu? Nema problema, ali samo malo doduvam gumu. Nisam sigurno, jel imaš pumpu? Ima kako je. Imam vladicu specijalnu. Jebo se, Bog da se... Tako bitno da ne vede. Ne sve zajedno. Znate, ovo skretanje ovamo, ono snimio na kamenju, ono zapad. Nisam. Ajde, ću ga uzim. Malo još. Dotegnem pertle. Čekaj. Zakačio nešto, ne? Dobro. Živeo. Tac. Satrulatac. Ovo već deluje ozbiljno. Tamo je znači prelej. Izbjegli smo sve ove zamke. Da se i kaljamo. Neće. Buć. To će biti uspon posljednji, znači. Izgleda ovo posljednje brdo, a? Nadam se. Kraj mojih muka.
Evo ga. Neću. Nema više koncentraciju. Kliznem pa se ugruvam. Možda nešto i slomim. Bolje ovako. Sigurno i savladat ću ga. Preći ću ga. Zove. Levo. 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 Negde. Levo. Verovatno. A, gore neki vidi kod se rota. Kako mi zove? Ovdje nema struje. Čekaj. Junački. Bez struje. Vidiš ti koliki su to cirkulari pozadnje. Čovjek može drvo da preseče. Da nije bicikla, te ne bi poznao. Nemoj reći. Da, gledam bajs. A joj, Ana. I ovdje. Gledam kao žitan. Zdravo. Samo malo da dođem Da. dokle treba doći. Go! Ću biti na televiziji. Čudi izađem na televizor. Dobre. Koji to pušća? Eno. Ti si u tom društvu. Ne, nije. Lica, Aj lele. Magento, Rant. Pa kako je na moru bilo? Mnogo lepše nego ovdje. A taj posljednji, ono popodne, svi smo se nešto razišli, ležim sama, gledam, ono miriš. Znaš ono mirisi proleće i mora je. Pa to je uživanje. Što je mučenje? Šta To to? treba 2 put godišnje. Na more ovako more ne idem. Pa kad ti je ovo lepše od mora, a? Nešto traži. Pa mešam. Nije. Gdje je Daca? Tu je negdje ide. I ona stiže, a? Ona će mali, ja ću veliki. A ti ćeš veliki? Pa da. Tu kod da me pitaš hoćeš Da. mali kolač ili veliki. Jeste, dobro. A Daca isto? Ona će mali. Ja ću sa Dacom onda. Sretnije, sad će ovdje izađe. Nešto me zvala, ali prvo ti kažem, baš brzo si je prekinula i nisam ni mogla. Opasna, jao. Opasnica. Opasna Ajde, si. kreni polako. Vidimo se na pasulju. Ajde. Ana Stojkanović. Ajde. Ona
da ne izgubi ovo društvo. Ajde, ajde.